Takhle, vy, já čemu popití kaficu? Skupa. Na ty likví, já skupa. A zda záte mi, silný. Ovoj put myslím ozbiljno, Hermusa fam. Ali popit ćemo tu kaficu pod jednim uslovom. Recite, Herr Schilling, uradit ću šta god treba. Spreman sam, neuzubila i poespečeno prava se samo da popijem kaficu. Imam za vas jedan važan i odgovoran zadatak. Zadatak od najveće važnosti za mene u ovom ratu. Počastvovan sam što ste odabrali baš mene. Ako to odradite bez greške, vi i ja pijemo kaficu Herr Mustafa. Znate, ja volim gorču. Slušajte me pažljivo, ovo ću vam samo jedan put reći. Uho sam se pretvorio. Ne pretvarajte se u ništa i nemojte mi slučajno pasti u nesvest kada ovo čujete. Ne samo da ćemo popiti kaficu nas dva, nego ćemo popiti duplu kaficu nas dva. Ali samo ako mi ovaj zadatak obavite kako treba. A ništa, ne brinite. Ima Dangužin sve najbolji agente da se uhvati u koštac sa bilo kakvim problemom i da ga privedu kraju. Ne, nemam poverenja u to vašu glupu bosansku policiju. Ovo ćemo da rešimo malo drugačije. A kako, Moliću? Dodelit ću vam dva nemačka vojnika, dva specijalca. Uz vaš nadzor i njih dvojicu, ovaj zadatak ima velike šanse da bude realizovan. Velike. Herr Mustafa, bitte, izvolite. Vielen danke.